dupe i za zadatak i za sve. Sedi tu. Ova situacija prije sutra, šta treba da se dignem, nervozan ko bik. Da napravim teški skandal sutra. ...90% puta u ovih 8 mjeseci kad smo imali svađu. Imali smo svađu ili neko vrdanje. Kod tebe. Za neke situacije. Pa onda se iznerviraš pa počneš meni ići u kontru. Pa onda... ajde da nešto slažem, da zapetljam, da to ne bude tako. A svaki put najgore samo napraviš sebi i meni i nama. Jebi ga. Ču mu uzeti onaj preliv i ono da mi napraviš. Ha? Dalila? Odjebi od mene, rekla sam ti. A šta je? Ma ne interesuje me ništa. Ništa me ne interesuje. Ja sebi da dopuštam da ti meni u oči kažeš ti si djevojko kurvetina. Da mi uradiš kao onu noć kad si me natjerao da se ponašam onako i da ustanem, da raskinem s tobom i sve. I da kažem da ne mogu više da te trpim. I poslije ćeš da mi kažeš da nisi ti kriv. Ti si kriv za sve! Ti si kriv za kompletan moj život u zadruzi. Lično ti. A znaš šta ću ti reći? Kad nekom govoriš da je opljačkao banku i govoriš mu iz dana u dan da je pljačkaš banki, a on živi klošarski, nema hljeba da jede, a ti mu govoriš opljačkao si banku, uzeo si milion, a on jedan nema ništa, onda se taj zapita, čekaj, molim, kad već pričali da sam opljačkao banku, zašto ja ne bi fino otišao lijepo opljačkao banku i živio kao gospodin? A meni, jer sam opljačkao. Tri godine govore, pa ju nisam opljačkao. A ti, pa tri godine me lažno, meni konstantno govoriš kurvetino, slušam ovdje od ovog klošara bivšeg da sam bila ovakva, onakva, gore, dole, a ja znam da ništa od toga nije istina, kao što sad znam da nije istina. Pa ti istina. Odlučila zato što ovo... ti se govore laži, pa e, ajde da budem. Pa onda bolje biti i onda kad znaš da te optužuju, da znaš da kažeš da ustaneš, kažeš da jesam, evo jesam. Znaš, a ne ovako da trpim uvrede, a znam da nešto nisam i znam kako stoje stvari. Odjebi, rekla sam ti. Sa mnom više komunikaciju nemaš i to je to. I ne idem sutra nigdje. Ne interesuje me ništa. A se ženite i jebite se tamo, radite što hoćete. Sam ja kurvetina. Ovaj se udarao čašama u glavu, razbijao ovdje zidovija. Ja, joj Bože, šta sam uradila? Je li moguće da sam ovo, došla do ovog stadijuma nekog, dovela ovako, onako, gore, dole, probila sebi glavu, košmari, noćne more, lupanje ovdje, svađe s tobom, što je to tako, ovako, onako, depresija, haos.
Nakon 8 meseci čovjek ustane i kaže, ja sumnjam da ona mene varala i u braku. Navede mi majstora, kuću koji nam je pravio veze sa životom. Navede mi 5 ljudi iz realitija, kao sutra kad bi ustao i rekao, muvala si se sa Saletom Lukstom, muvala si se sa Ša, muvala si se s ovim. Znači, eto, tako kad bi to bilo, imam pravo da sumnjam da si ti imala emocije prema njima. Uhvatila si, kaže, za polni organ ovog i onog, rekla da si zaljubljena. Kakve priče sve sam ja. Ja onako stojim i kaže, reci, šta da kažem ja na ovo sve? Šta da kažem? Ne razumijem. Ovaj dođe u lice mi i kaže, ti si, kaže, djevojko kurvetina. Sutra kao svadbu ima zadatak ovo ono, treba da stoji pored te kurvetine. Ide s njim, sprda se, tamo govori vaginalna manipulacija i ovo i ono, i kao njih dvojica na slici. Vidi, ne da sam kurvetina, nego sam odron bjelosvjetski. Odron bjelosvjetski jer sam izabrala da imam odrone pored sebe. Odrone koji ne znaju da poštuju ženski rod, ne znaju da poštuju ništa. E, to ste vi. Evo, sad si imala momka koji poštuje, pa šta si napravila? Ja momka nisam imala, da sam ga imala, bio bi tu i dalje. Eto, pa šta pa, mogla si ostati družice i zaljubljivace i ulaziti u veze. Ma ja mogu šta ja hoću. Šta god ja želim, mogu. Pa nisi. Ja mogu šta želim. Pa što nisi? Da sam željela, mogla sam. E, da si željela. Da sam željela, mogla sam. Itekako. Kao što sve mogu u životu. Smiri se. Ja u životu mogu sve. A ja ne mogu. A ja mogu sve. Ne zanima me, pričamo o sebi. Ja mogu puno više od sve. Ja mogu sve. Ja mogu puno više. Ja uvijek mogu od nule da krenem, uvijek mogu da se izdignem iznad svake situacije. Ne reality situacije. Zaboli me uvo za ljude koje vidim sad i nikad više. Vidio sam do pred malo šta si radila. Nego životne situacije, znaš. Vidio sam do pred malo šta si radila. Evo ne zanima. Pa onda. Evo ne zanima. Pa onda plač, pa onda okret prema meni, pa ti si kriv. Pa onda spašavaj. Razumiješ? A onda spašavaj. Onda spašavaj. A te ne spašava te niko, nego te ismijavaju, narugavaju i govore ti ne znam šta ti govore. Nego evo ja, neznani junak, dolazi da spašava i tako cijeli život. Uvijek nađem budaletinu neku koju ja sam povrijedio, ja sam ostavio, ja sam prevario. Pa ajde, oprosti ovo, oprosti e, ono. To je to, jebem li ti. Spasi a, ovo. A pam ti. Spasi u ovoj svoje situaciji, riječi, spasi u onoj situaciji. Dobro i pamti. Razumiješ? Dobro pamti ološu jedan. Dobro, pamti sve.